Etnografski institut Srpske akademije nauka i umetnosti povodom proslave 70 godina postojanja organizuje izložbu Sećanje na sećanja, koje se otvara danas u 18 sati u Galeriji nauke i tehnike Srpske akademije nauke i umetnosti. Teme izložbe su terenska istraživanja u domaćoj etnologiji i antropologiji u prošlosti i danas. E sad, kako će sve to izgledati i šta će posetioci moći da vide, zna Tatjana Zindović koja se nalazi u Galeriji nauke i tehnike SANU. Tanja? Naprimer, ova pisaća mašina ovde koja stoji kao predmet i izložena je, na njoj su se nekada kucali naučni radovi. Ona je samo jedna od predmeta koji su izloženi na ovoj izložbi. Više o samoj izložbi razgovaramo sa profesorkom doktorkom Draganom Radojičić, direktorkom Etnografskog instituta SANU. Dobro jutro vama želim. Šta će još posetioci moći da vide i šta je to što vi u stvari radite? Hvala. Želja Etnografskog instituta SANU tokom ove manifestacije i proslave 70 godina Etnografskog instituta bila je da kroz retrospektivu i perspektivu promovišemo naš istraživački rad. Posebno na ovoj izložbi to je u pitanju terenski istraživački rad, znači istraživanje kolega tokom dugih decenija na terenu. Šta su oni postigli? Kako su se ponašali? Šta su u tom trenutku imali da dožive? Kao, na primjer, da jedan doktor koji je doktor nauka se nađe na terenu i doživi razočarenje iz prostog razloga što su ga svi tamo očekivali kao lekara. I onda je bilo jako puno vremena potrebno da se uspostavi kontakt između ispitivača i samog ispitanika. Druga stvar koja ovde će biti jako lepa audiovizualno predstavljena, pored naravno ovih predmeta, jeste istorijat ovih istraživanja i naša želja da se predstavimo široj publici, da primenjivo svega ovoga bude dostupna onima koji mnogo ne znaju šta je to zapravo etnologija, antropologija, čime se ljudi bave iz te struke. Zapravo to nam i recite, zašto je to važno? To je jako važno zato što smo mi ušli u dubinu i suštinu ljudskog života, načina ponašanja, religijski običaja, svakodnevnih rituala, svega onoga što čini život čoveka u prostoru i vremenu. Sve je ovo povodom proslave 70 godina. Sve je ovo povodom proslave 70 godina instituta i u svakom slučaju ovo je samo jedan segment gde su naši vredni istraživači u ovom slučaju na čelu sa koleginicom Gavrilović i njenim timom pokušali da nam predstave ovako jedan bogat materijal, a naravno imamo i drugih manifestacija, samo da naglasim, to je po prvi put predstavljanje malog leksikona srpske kulture, etnologija, antropologija, popunjavanje jedne velike praznine u našoj nauci uopšte, a to je leksikografija, jer do sada nikada nismo uspeli da uradimo jedno tako grandiozno i veliko delo. Ova izložba se zove Sećanje na sećanje. Kakvi su planovi za budućnost? Za budućnost su planovi naravno uvek veliki, sa željom da se ostvare, a to je da budemo dostupni svetu, našoj publici i čitavom okruženju i kroz radove budemo prepoznatljivi, odnosno ono što uvek volimo da naglasimo, a to je da nas društvo koristi. Hajde samo da ponovimo kada se otvara izložba i do kada traje. Izložba se otvara večeras u 18 časova, a traje do 30. novembra. Izvolite, dobrodošli. Hvala vam na razgovoru i na ovim informacijama. Evo toliko za ovo javljanje. Napolje počela da pada kiša i dalje duva vetar. Dakle, ovo je predlog gde može da provedete veče. Verice. Hvala ti da.